Dobar dan. Dobrodošli na moj kanal Ukusna hrana. Danas ću da napravim posne štapiće od oraha. Potrebno je 100 g mlevenih oraha, 1 kašika meda, 1 kašičica ruma, soka po potrebi i za valjanje šećer u prahu. Sipat ću orahe, med i rum i sve ću lepo pomešati. Pošto sam smesu sjedinila, sok nije bio potreban, sada ću praviti štapiće. Štapiće ću valjati u prah šećer, može i ne mora. Posni štapići od oraha su veoma jednostavni kolačići, lako i brzo se prave, nepekusi. Kad vam se jede nešto slatko, oni su gotovi za 5 minuta. Obavezno ih napravite. Ako vam se recept svideo, podijelite ga sa prijateljima. Mera je mala, a vi možete da je duplirate. Vidimo se, prijatno!